Da li je Srbija pod ucenama, pritiscima ili očekivanjima? Da li među ovim terminima ima razlike ili svi oni imaju isto značenje? Zašto neki žele da pregovore sa Kosovom vrate u Savet bezbednosti kada tamo sede tri veto zemlje koje su odavno priznale Kosovo? Da li zbog toga što je to garantovalo status quo ili zamrznuti konflikt, kao i udaljavanje Srbije od Evropske unije? Ako je to cilj takvih, čiji je to interes? Srbije, Zapada ili Rusije? O ovome razgovaramo sa diplomatama Brankom Brankovićem, nekadašnjim ambasadorom u Ujedinjenim nacijama i Duškom Lopandićem. Dobro nam došli. Poštovanje, drago nam je što imamo ovako uvaženo društvo, a sad ćete otkriti jednu tajnu. Duško, gospodin Lopandić se sigurno neće naljutiti, to nisi znao. Gospodin Branković je jedan od najboljih, kako se to kaže, brifera za novinare koje ja poznajem. Jesam u pravu? Pa to ti treba da kažeš, ne ja. Znači, čovek koji odlično brifuje novinare kada treba da se pripremiš za neki događaj. Jel da? Jel to iz vašeg vremena? Iz Slobinog? Evo, nemoj da ne pomene slovo. Pa, Slobinog. I Slobinog vremena, dakle. Pa zbog gledalaca. Pa, samo da vam kažem, zbog gledalaca. Pa da. Sloba Milošević i ja smo studirali zajedno. I Toma Fila i sve, mi se znamo jako dobro još sa fakulteta. Nažalost, bilo bi bolje da je on ovde, ali nije. Dobro. Ajmo mi sada da počnemo. Ajmo da radimo nešto. Da li je pozicija diplomatska Srbije posle prihvatanja ovog evropskog predloga plana od strane Kurtija bolja ili lošija ili ista kao i pre te činjenice? Prvo, odmah da vam kažem, to što je Kurti prihvatio ili nije prihvatio, to je irelevantno, jer to prihvataju oni koji su iza njega. A to je pre svega Sjedinjene Američke Države i politika jednog broja zemalja. Tu nema šta mnogo da se prihvati ili ne prihvati kad su, mislim od njihove strane, kada vi imate da su Nemačka i Francuska predložile to. On, taj predlog nije predlog Evropske unije, da se ne zavaravamo. Taj predlog je predlog Francuske i Nemačke, jer nijedan forum Evropske unije nije o tome ni diskutovao, niti je rekao to je naš predlog i da predlažemo. Ali Ursula von der Leyen ga je proglasila evropski. Pa može ona da proglasi i Svetog Petra evropskim, ali je džaba. To nije, formalno pravno nije. Formalno pravno nije, ali je suštinski, ako se ovi koji nisu priznali Kosovo, da se razumemo, to je važno. Jasno je, ovi što ga nisu priznali, to je tačno. Ali zašto nisu stavili na dnevni red Evropske unije? Jer ovi pet zemalja koji nisu priznali, ne bi to prihvatili. I taj predlog bi propao. Zato je on, formalno pravno, predlog Francuske i Nemačke, uz verbalnu podršku mnogih zemalja, s tim što mi imamo sa druge strane jači argument, a to je međunarodni potpisani sporazum iz Brisela. Prema tome, ono što se insistira da se ispuni po briselskom sporazumu, to je prvi korak. A posle toga možemo da sednemo i treba da se razgovara i diskutuje o tom predlogu. Ali u tom predlogu piše da svi prethodni sporazumi treba da se ispune. U tom smislu je bitno što ga je prihvatio Kurti, jer se time obavezao na zajednicu srpskih opština iz briselskog sporazuma. Da vam kažem, opet se vraćamo mnogo na to Kurtija. Francuski predstavnik je jasno rekao, Escobar, američki predstavnik Escobar je jasno rekao, zajednica srpskih opština mora da se ispuni. Prema tome, on je, Kurti je bio samo neka vrsta, da kažem, glasnogovornika onoga što su Amerikanci njemu već odavno rekli. Znači, u ovom trenutku je, nešto kažem, pat pozicija, ali je činjenica, što bi rekli ovi Amerikanci, first thing first, prvu stvar. Ajmo prvo da uradimo ovo što je međunarodni sporazum. Pa ćemo onda da stavimo papir na sto, francusko-nemački, i da sednemo otvoreno da o tome razgovaramo. Jer najvažnije je da se razgovara i da se ide, s obzirom da sam ja tolike godine u Ujedinjenim nacijama proveo, to se ide reč po reč, zapeta po zapeta, tačka po tačka. I tu se mora poštovati nešto što je čuveni političar, koji sad ulazi u 100. godinu, Henry Kissinger, rekao, kad imaš svoj interes, dođeš da razgovaraš, ti staviš svoj interes na sto, ali ne možeš da kažeš tuđi interes mene interesuje, ne, nego moraš dobro da saslušaš tuđi interes
i onda da kreneš u razgovore. E, to je ono što nama predstoji, ako se ja ne varam. Pa, moglo bi se to zaključiti iz one izjave Vučića, ali tamo? Da, trebalo bi dodati, kad se radi o Evropskoj uniji, ne znam, nisam pratio, bio sam na putu, poslednji dan, dva, Evropski savjet u Briselu, koji je vanredni, koji je sad zasedao 9. Zelenski. Tamo bi uglavnom se govorilo o Zelenskom, ali u tekstu koji je objavljen, govori se o dijalogu, ima tri stava. Prvi je da se podržava plan, znači, iako je to francusko nemački, podržava se evropski plan, da, čak ga je zove evropski, a drugi stav koji je za nas bitan je da se traži implementacija svih dosadašnjih sporazuma i izričito se kaže zajednica srpskih opština. Dakle, ovo je prvi put, koliko ja znam, da je Evropska unija na tako visokom nivou, na nivou samita praktično, da je podržala, dakle, da je insistirala da se implementira zajednica srpskih opština, što je za našu međunarodnu poziciju sigurno bitno. To znači i oni koji nisu priznali Kosovo su stali iza tih zaključaka. Praktično su svi stali. Naravno, znate da se ti zaključci uvijek usvajaju konsensusom. Ja moram da kažem da ja to tako ne tumačim. To što su oni rekli na savetu... Slobodno vi recite, slobodno razgovarate. Ne rekli, nego napisali. Da, mogu da napišu što god hoće, ali to nije, kako bih rekao, vi znate kako se usvajaju dokumenta. Znate da je savet najviše telo. Jeste, ali savet nije mogo da kaže eventualno podržavamo, ali nije rekao ovo je naš predlog. Da kaže ovo je stav, predlog Francuske i Nemačke, Evropska unija stoji iza ovog predloga, ovo je sad predlog Evropske unije. Nije. Nego podržavamo taj predlog. Naravno. Prema tome, on nema tu snagu i zato su ovi pet zemalja se jednostavno uzdržali od priče. Da, to je podrška. To je podrška, ali načina politička, tako da kažem. Znate kako se kaže? Dokument na sastanku, usvoji se dokument francusko-nemački, to je onda tek dokument i predlog Evropske unije. Na tome formalno, pravno ostaje ono, pa ja mislim to koliko sam u pravu, ne znam, ali ja mislim ono što sam rekao, imamo međunarodni sporazum. Imate pravo na različite mišljenje, normalno. Jel da? Pa normalno. Ali da se vratimo na ono što sam vas pitao na početku. Kažite. Kakva je pozicija Srbije sada spoljnopolitička posle, eto, te činjenice, činjenice da je Vučić u načelu to prihvatio, Kurti isto prihvatio, bolja, ista... Pa ja mislim da u suštini, suština je da je to, kao što ste pomenuli, jedan predlog. Dakle, to je nešto što, o čemu tek treba da se u detaljima pregovara, jer od reči do reči, od rečenice ima tačaka koje su dalje nama neprihvatljive. To što je Kurti načelno rekao... Verovatno ima i njemu neki neprihvatljiv. Verovatno je to rezultat veoma jakih pritisaka, jel? Ali opet to ne znači da... Mora da mu je Lajčak nešto rekao iza zatvorenih vrata što mi ne znamo. Ne znamo, mislim, naravno. Mislim, pre file. Ali šta će on sutra opet da uradi, to opet niko ne zna. Ja znamo, već je, tako kažem, dovoljno dugo na vlasti da vidimo, dakle, ta njegova politika uglavnom, ako može nekako kao neki deran, neku vatru će da potpali ponovo. Ali je sad pod velikim, da kažemo, kontrolom. I naravno tu je to pitanje štapa i šargarepe, da li i njegova vlada dobio nešto sad ako bude konstruktivna. Zna se da je tu u pitanju vize, oni su tražili i ulazak u Savjet Evrope, pa onda podneli su zahtjev za članstvo, što je naravno preambiciozno u ovom momentu, ali sve je to u jednom procesu. Usred smo jednog ogromnog promjena geopolitičkih sa tim ratom i stvari se menjaju nekad i dnevno. Pozicija, pošto ste me pitali da li je bolje ili kakva je pozicija, po meni nije gora nego što je bila, što je opet plus. Dobro, kažete nam, gospodine Brankoviću, vidjeli smo da postoji neko nejedinstvo, odnosno različita mišljenja kad je u pitanju ovaj ZSO među Albancima. Drugi čovjek, odmah iza Kurtija, po njihovom, Zorane, ustavu, kako ide ovaj predsjednik Skupštine. I kao i po našem, on je drugi čovjek iza predsjednice, ispred... Konjufca, kako se zove. Ispred Kurtija. On je rekao, nema govora o zajednici srpskih opština.
Znate šta, ja ponovo moram da se vratim. Da li je prvi ili drugi čovek, to da će biti zajedni srpske opštine i ne, to ne zavisi od njih. To zavisi isključivo od Sjedinjenih Američkih Država i, ja mislim, u ovom pogledu od stava Evropske zajednice. Znači, Vučić je u pravu kad kaže ovo, reći će mi u Briselu isto da idem u turizam i šta, ja da će razmisliti da, još. Ja mislim da da, jer ništa to Kurti šta kaže, od ta borba između Kurtija i ovoga predsjednika Skupštine je njihova unutrašnja stvar. Dobro. I oni pričaju Markove konake. Ali oni su iz iste partije. Da, mogu da budu. Pa da, ali tim pre još veća borba. Prema tome, kad iz iste partije kad kaže Kurti ovo, a on kaže drugo, znači počela je to već je borba za neke da. Buduće. To je znak da je počela borba pozicije. Za neke pozicije u budućoj vladi, ako je bude. Prema tome, Kurti radi ono što bi ga možda Amerikanci podržali da pobedi na narednim izborima. O tome se radi. Čim ide na ruku onoga što je Escobar rekao. Se slažete sa Vučićem kad kaže lažu nas 10 godina, ne verujem ništa. Znate šta, reč lažu nas je ovako, pa dobro, izvinite, Milorad voli da postavlja pitanje na koje mu odgovarate, slažem se, ne slažem se. Čovjek nije nema. Odgovorio, kod pa, njega to, njegova su kod pitanja, to nema. Kod njega nema, da i ne. Jer on ne može da postavi pitanje, a da ne citira nekoga, najčešće Vučića ili Kutija. Znate šta, lažu nas i tako dalje. Kod nas u diplomatiji se kaže otprilike sljedeće, postoji sporazum, dobro. Pokušavamo da ga implementiramo, godinama ga druga strana izbegava. Sve ste rekli. Ja mislim da... Kod ovoga predloga, pošto ste vi iskusni s diplomate, da nešto nama razjasnite, to što je tajno i što Vučić kaže ne mogu da ga objavim. Pa su i raspravljali u Skupštini, a da ga nisu videli... Ono što računaj, ti kažeš sa rezervom, jel? Ono što je objavljeno, mislim, u listu Danas. Jest. Gde je Vučić rekao, pa otprilike 90% toga je to. A izgleda su bile i nekoliko verzija tih predloga. Jel to u diplomatiji normalno, često, uobičajno? Mislite da je objavljeno, da nije objavljeno? Ne, da nije objavljeno. Da se neki deo donese neko i kaže, pregovaramo, evo vam predlog oko čega pregovaramo, ali to nemojte da objavljujete. U načelu, jeste, ja mislim da u stvari, svi pregovori koji nisu baš pred očima javnosti su lakši, jel, za pregovorače. Ja ne znam, kolega Branković je bio u Rambujevu, tako da može govoriti o tome kako je tamo izgledalo to i koliko je javnost bila upućena. Ali mislim da je zaista malo virtualno da se diskutuje o nečemu što mi u suštini ne znamo. Posebno ne ako ima i aneksa neki priloga i tako dalje. Dakle, nemamo celinu dokumenta koji opet je samo jedan polazi papir u pregovorima. U je bilo aneksa, jel tako? I dalje, mislim, ono što je bitno je da se kaže da se radi o jednom procesu. Dakle, to nije uzmi i ostavi. U načelu, verovatno, za sad pregovorači u načelu prihvataju ili ne prihvataju celinu, ali u detaljima, znate da je đavo u detaljima, dakle koliko neki zarez, tačka ili ne znam, tri tačke može da utiče nekada zarez neki sruši pregovore. Čak i sinonim kad je u pitanju engleski možda bude drugačiji da promeni. Mogu samo za 20 sekundi. Samo izvolite. U Ujedinjenim nacijama diskutovali smo mnogo, ja sam bio u Njujorku i tri puta u Ženevi i tako dalje. I navaljivali su Englezi posebno, kad nesvrstani predlože nešto, onda kaže, znate, ovo je fino, ali engleski nije dobar. Pa onda oni kao poprave engleski pa oruše papir i onda je važilo, to su Indusi vodili i kazali, izvinite, mi nesvrstani mnogo više volimo dobar tekst, a loš engleski, nego obrnuto. E sad, da se vratim na ovo pitanje, pazite, diplomatija se ne vodi na talambase. Prema tome to se zna kad i šta se može i treba objaviti, jer ne možete da objavite nešto o čemu nije ni diskutovano. A diskutuju oni kojima je to namenjeno. Prema tome, lepo je kolega rekao, da vidimo, ajmo first thing first, prvo da se ovo ispuni, pa će onda da sednu delegacije, ne naravno na megafone da se čuje po celoj Srbiji šta se radi na tom sastanku i da krenu
red po red. Prvo, naravno, opšte šta znači kao pristup, pa posle toga, ajde vidimo, ovo je ovako, ovo ne možemo, ovo možemo. Ali vidite, gospodine Brankoviću, naša opozicija na tome insistira u Skupštini i ruši, htela da bije Vučića zbog toga, navodno da krije taj deo. Znate šta, ne krije on ništa. To je nešto što se obavezao i prema Francuzima i Nemcima, kao što ni oni ne iznose prema detalje. Prema protokolu, je li tako? To nije stvar samo protokola, dobro, to je fair odnos. Ako su oni predložili i dogovor je pao, ovo čuvajmo sada dok ne dođe da stane na sto, da mi razgovaramo. I onda ti moraš da budeš koliko god hoćeš, ovakav ili onakav, opoziciju, ne opoziciju, ali ti moraš da budeš prema međunarodnom faktoru fair ako je to tako. Jer ti neće sutra verovati ni za šta. I zato je to sad papir koji ni Francuzi ni Nemci nisu objavili do detalja i po dogovoru je Vučić poštuje to da i on ne objavi. Prema to je to što opozicija traži. Mislim, opozicija jeste zato da radi ono što radi, ali moram da priznam, veoma je potrebna opozicija u svakom parlamentu, ali ako je konstruktivna, to izvinite. Znači, opozicija radi ono što je posao, to je njihov, a novinari rade ono što je posao, pa se u albanskom nekom, da li je sajt, da li je časopis, ne znam, pojavi prvo, pa se pojavi u Danasu, jer možemo da kažemo, i novinari imaju pravo. To što su oni dogovorili, njihova stvar. Da provale. Ali može da se kaže, izvinite, da, pročitali smo to što je objavljeno. Ko kaže da je to tačno? Da je to istina? Ja mislim da je to, s druge strane, jedna vrsta testiranja i pripreme javnosti. Dakle, da sigurno da... To jeste. Znači, mogli su da dobiju samo od nekog diplomata. Predsjednik Vučić je pomenuo, ništa nije potpisano. On insistira na tome, u stvari hoće da kaže, eto, to je nešto što bi možda moglo da se desi, ali nisam se ja ničega za sad ovaj... Nije stavio kvara. Osim što je rekao izjavom, u načelu prihvata. U načelu, da. Samo da malo proširimo razgovor. Ja mislim da je veoma važno, dakle, da Srbija ide dalje ka Evropskoj uniji, iako jedan od problema ovih pregovora, u stvari, je, znate da su ti pregovori trebali da idu nekako paralelno, da je taj proces ulaska u Evropsku uniju zato usporen, da ne kažem zaustavljen, kako zbog naših internih pitanja i problema, tako i zbog situacije u Evropskoj uniji. I to je jedan od problema. Ja mislim da generalno Srbija istorijski posmatrano je pokušala da reši pitanje Kosova na razne načine, i mirno i nemirno i ratom i ovako i onako, i da je iz ovog, bar mog ugla gledano, jedini način da se zajedno sa, u kontekstu evropskom, tako da kažem, da se dođe do nekog rešenja. I problem je u tome što Srbija kasni kad se radi o toj integraciji, kasni sa reformama, kasni sa nekim drugim pitanjima koje bacaju negativnu, tako da kažem, sliku na nas. Vidimo kakvi su sve rezolucije Evropskom parlamentu donose. Delimično to je vezano za naš odnos prema ovom sukobu u Ukrajini, a delimično i ono što se dešava u Srbiji. Samo da pomenem, mi svi pričamo o Kosovu. Umeđu vremenu izašlo je, ne znam, 2-3 izveštaja međunarodna o tome da smo najgori da smo u 10 godina pali po stepenu korupcije na najgore mesto u tih 10 godina, da na planu demokratizacije, da smo isto pali i tako dalje. Da ne govorim neke druge teme koje strance ne zanimaju, ali nas jako zanimaju, recimo, stanje zagađenosti, poštovanje ekoloških standarda, kakve su nam reke, kakve su voda, kakva je vazduh, šta će naša deca, gde će da rastu. Srbija je nekad bila čista zemlja, sad je... Imaćemo sutra tu temu, znate. Ali hoću da kažem, nekako samo pričamo, postali smo nekako nacija koja se bavi jednom temom, a umeđu vremenu, recimo, broj stanovnika nam se smanjuje, otprilike stanovništvo Kosova, Srbi na Kosovu 3 godine, mislim, nam ode toliko ljudi u inostranstvo, ili 4. Dakle, imamo mi strukturnih problema mnogo više nego što je samo ova tema i moramo da tako razmišljamo. Ovo što kolega kaže, samo jednom rečenicom, naravno, sve to stoji, ali ne smemo da zaboravimo da to takozvano kašnjenje je između ostalog
došlo i zbog velikog broja ucena direktno, a da ne govorim zbog bombardovanja. I da ne govorim... Na koje ucene mislite? Kompletno, za sve što je trebalo da uradimo, dobili smo ucene. Znači, na to... I to i generalno... Jesu ucene, pritisci ili očekivanja? Sve zajedno. A ili ima razlik između ta tri termina u diplomatiji? Ima, ali zavisi kad se koji primenjuje. Kako se primeni. Ovo što rekao sam kolega, sve to tačno. Ali mi ne možemo da idemo dalje ako je okolnosti koje Evropa stvara takve da mi ne možemo po pojedinim pitanjima da idemo dalje. Ucena vezana za sankcije prema Rusiji, molim lepo, što NATO ne ucenjuje Tursku koja neće? Što ne ucenjuje Mađarsku koja je članica NATO i Evropske unije? Ne NATO, ali Mađarska je uvela sve sankcije. A Turska ne, Turska je zamrznut, su pregovori za Evropsku uniju. Hoću da kažem samo da ovo što treba da se radi, što reče kolega, naravno da treba da radimo, ali smo mi usporavani između ostalog i zbog toga što se permanentno i vizavi Kosovo i vizavi svega što se radi traži na neki način izgovor, ovo je opravdanje za bombardovanje, ali ne mogu da ga dobijem. Prema tome, sve što rade, kako god nam ovo ili ono uslovno rečeno nameću, sve je to, ajde izvršite, fino, vidite da su uradili, mi smo bili u pravu što smo ih bombardovali. To nikada dobiti opravdanje neće. Jasno. Dobro, a da li u diplomatiji i uopšte u međunarodnoj politici postoji nešto što bi, za razliku od ovoga, kažete, pritisci, ucene i tako dalje, uradi to, inače će biti ovo, postoji politika navlačenja. Mi kao želimo da vi uradite to, a u suštini navijamo da ne uradite. Zato što će onda biti lakše da rešimo neke druge stvari. Dakle, možda nekome odgovara da Srbija kaže, ma kakva je Evropska unija, idemo mi u BRICS. Da vam kažem, postoje i ti pravci delovanja. Evo primjer, ali... američka ambasadorka Sadamu Huseinu pre nego što će da uđe u Kuvajt. Da? Mi smatramo da je Kuvajt istorijski deo Iraka. Irak. On to shvati kao zeleno svetlo i završi se kako se završi. Da. Pa, na tom navlačenje mislim. Sve je moguće. Znate kako kaže u naš narod, sve je moguće čak i u devojke dete. Prema tome, to je moguće i u ovoj situaciji da se radi u zavisnost od politike koju taj koji nameće nešto želi da postigne. To je sa Irakom bilo tako. Ovde je nešto drugo, ja bar mislim kad smo mi u pitanju. Provociranje i sve ovo što se događa oko Ukrajine je u ovom trenutku nešto što će definitivno promeniti ne samo odnos snaga, nego će promeniti vizuelnost, uslovno rečeno, svetskih zbivanja i budućih uticaja ovih i onih velikih sila. Ja mislim da je, što se tiče Ukrajine, to je gotovo. Rusi su uzeli ono što su uzeli, oni su uradili što su planirali da urade, a Zapad je napravio od sebe, neću da kažem šta, kad je uveo sankcije koje sam se... Pa pogledajte što se radi u Parizu, u Nemačkoj, u Engleskoj. U Engleskoj su zaustavili, molim vas, odnosno zaustavili National Health Service. To je za zdravstveno jednostavno. A zašto? Samo zato što su napravili ono što su napravili. Pa onda njima, recimo Indija, izjavili su, mi kupimo je od Rusije naftu odlično za cenu koju oni kažu, a onda za mnogo veću cenu prodajemo evropskim zemljama. Mislim, to je jedna suluda politika. Ja se iskreno nadam da će naš napredak vezan za Evropsku uniju, ja sam isto za, apsolutno treba da budemo, da uđemo u Evropsku uniju, tu nema zbora, zavisit će od mnogo koje čega, a pre svega koliko će Evropska unija uspeti da stane ozbiljno na noge posle ovih problema koje je sama sebi nametnula, s tim što u ovoj multilateralnoj diplomatiji sada nema više naređivanja od strane Sjedinjenih Država šta da se radi. Kad je u pitanju Ukrajine, to se vidi, kad je u pitanju Ukrajina, svi su potrčali da će tenkove, da će ovo, da će ono, ali kroz godinu dana, kroz 8 meseci, daj da ih popravimo. Jednom rečju, shvatili su da od Ukrajine nema ništa. U pitanju je, Zelenski se šeta po belom svetu, kada to neko, kako da kažem, gleda pozitivno, smeju mu se.
smeju mu se što kako se ponaša i ovamo i onamo. U pitanju je, ja mislim, vreme koje nije tako daleko kad će Zelenski da se iseli. Verovatno će otići u Ameriku ili negde i gde će Ukrajinci, ja se iskreno nadam, da sprovedu izbore, da naprave jednu novu i vladu i skupštinu i sve ono što treba i da stvar stane. A, izvinite, posjetio bih samo, nema 3-4 dana da je bivši predsjednik vlade Izraela, Bennett, čitali smo svi, šta je rekao, da ne idem u detalje. On je bio posrednik, nismo znali, eto, to je diplomatija. Niko živi nije znao da je on posrednik između Sjedinjenih Američkih, odnosno Rusije, Ukrajine i bio je, kako sam kaže, ne verujem da laže, kod Bajdena, pa kod Putina, pa ovamo, po namo, dok sam nije rekao da su napravili ludačku ideju Evropa, odnosno Zapad, i rekao, nećemo sad to, nego hoćemo da oborimo Putina i da razbucamo Rusiju. Čovjek rekao ono što ne može da prođe. A sami su sebe dalje uglavili u sve to. Ne može da prođe i ko će duže ostati na vlasti, Putin ili Zelenski? Ajde već. Pa ćemo se vratiti. Malo politike i predviđanja. Milion dolara. Ja ne kažem da vi kažete šta će biti, nego da kažete šta vi mislite da će biti. Ja mislim, ono što izgleda meni, da će da ovaj rat da traje još prilično. Dakle, ovo je sad jedna nova faza. Treća runda. Možemo kažemo treća runda, prva je, Rusi su napali, mislili su da će lako da zauzmu Kijev i promene vladu i da sve stavi pod kontrolu, druga nisu uspeli, ali su zauzeli, grubo rečeno, skoro preko 15% teritorije Ukrajine, sad drže možda čak i 20%. I anektirali, što znači da su jako digli uloge, jer ne mogu sad da se sad oni tretiraju kao svoju teritoriju, iako nije njihova teritorija, niko živi na svetu, to nije priznao i neće. Ali druga runda je bila, znači ovaj udar, protiv udar ukrajinski, gde su vratili onaj tamo deo Herson i Harkov s druge strane, i treći, ovo je sad ponovo ruska ofanziva koja do duše ne deluje tako ubedljivo, dakle oni idu jako sporo, ali to je jedna mašina koja se kreće. Pitanje kod tih ofanziva, nekad se desi, jeli u martu dolaze tamo u Ukrajini velike kiše, onda blato, sve se pretvori močvaru i ne može da napreduju tenkovi, tako da... Osim po asfaltu. Verovatno ćemo čekati i leto i možda i ono leto da... Nažalost, ovo će ova pogibljava tragedija, uništavanje jedne zemlje će da se nastavi. Ne mislim da će Zelenski tek tako pobegne kad nije onih prvih dana kad je zaista izgledalo da će ga ubiju. Ipak je ostao i tako. Je uspio da pobegne ovaj Orban od njega? Čekaj Branko da kaže. Dobro, izvolite. Da se razumemo, ja prvo mislim, Rusi nikad nisu ni planirali da ulaze u Kijev. Oni su završili već sada svoj posao, jer su ušli tamo gde su uspeli da zaštite preko 8 miliona Rusa, da ih se više razni, kako se već zovu, oni Azov i društvo, ne maltretira. Vi imate danas situaciju, ne ofanzivu rusku, ono što su uzeli tu stoje, ofanzivu pravi, pokušava Ukrajina da to uradi. Prema tome, ne verujem da će to dugo da traje, iz vrlo prostog razloga, što ovo što nam je Bennett govorio, da se razumemo, crveni telefoni rade, kontakti su ispod, ovo kao daćemo vam avione, pa ne možemo. Pa daćemo vam tenkove, pa znate, treba da ih opravimo. Sve je to pokazatelj da se polako ali sigurno cela ta parada stišava i uzima se jako mnogo u obzir ono što je opet ću ja Kissingera na početku ovog rata, kad je rekao Rusija se mora teritorijalno obezbediti, odnosno da joj se da nešto teritorijalno, i ono što je najvažnije za Rusiju, još jednu rečenicu samo, nema i neće biti NATO trupa na granici Rusije. To je ono što su uspeli. Imate različite mišljenje o tome, da li će duže ili kraće trajati, ali da se mi vratimo na... To je kopa balanda. Ne, mi ne možemo. Ne možemo to na to da utičemo. Nek se zabave oni o svom jadu. Na ovaj sporazum. Ne, malo diplomatije. Bocin Kučenko kaže... Bilo bi dobro malo više diplomatije. Pa da. Pa zato se tu. Ruski ambasador je diplomata, je li tako? A to za poslanika Kučenka je pitao sve sagovornike danas. Sad će i vas.
Ajde, ajde. Ako sam pitao analitičare, što ne bih pitao diplomate? Izvoli, pitaj. On kaže, Rusija je za zamrznuti konflikt. Nije to rekao, tim rečima, ali je rekao, Kosovo će se rešiti tek kad se završi rat u Ukrajini. Jel to znači ovo što sam ja ovako grubo preveo? Pa vi ste rekli, ne grubo, vi ste rekli pravu stvar. Evidentno je, to se nadovezuje na ono što sam ja malo pre rekao. Sve, ono što se događa u Ukrajini ima direktnog uticaja i imaće direktnog uticaja na rešavanje kosovskog pitanja u zavisnosti od toga kakav će razvoj događaja biti u Ukrajini. Rusija ne predviđa, ja mislim da je u pravu, svoj poraz. Potpuno. Onda će verovatno da se angažuje na način kako se angažuje u Savetu bezbednosti pre svega da bi se stvar počela da rešava na taj način. Ali ako potraje tako duže, ako vi budete u pravu, hoće li Srba na Kosovu ostati dok čekamo? A gde će da odu, majke ti? Gde će to? Ja mislim da... U Nemačku. Gde i Albanci iz Kosova? U Švajcarsku. Moj stav je poznat što se tiče i Rusije i sankcija. Mislim da je Rusija sa ovim, ajde da ne koristim baš teške reči, tipa zločinački, ali ona je ugrozila evropski mir generalno, naravno Ukrajinu posebno, a i sebe. Hoću da kažem, priča se stalno o bezbednosti Rusije. Rusija je sad 100 puta manje bezbedna od kada je počela ovaj rat nego pre rata. Ali nasredno to. Dakle, ona je sama sebe isključila iz drugih pitanja, jer je u problemima dovde, a i preko toga, kao Rusija. Dakle, Rusija ne može sad ništa bitno da utiče, možda u Savetu bezbednosti, ali to je još daleko od Saveta bezbednosti. Savet bezbednosti uglavnom je blokiran. Dakle, nama kao Srbiji ne odgovara zamrznuti konflikt, pomenuli smo iseljavanje i druge probleme. Ne radi se samo o Kosovu, radi se uopšte o tome, o budućnosti Srbije. Srbija ne može ostati izolovana u procesu evropske integracije zato što vi gubite stalno na nečemu, mi tu možda i ne vidimo. Ali evo da pomenem dve stvari koje su ove godine aktuelne. Jedna je uvođenje onih, to je za sve građane koji putuju bitno. Dakle, uvodi se nova vrsta registracije pri ulasku u Evropsku uniju. Na jesen morat će svako da se registruje pre ulaska i da plati neku malu taksu. To nije možda toliko bitno u praksi, ali je psihološki. Mi bi platili i više, samo da prođemo. Pokazuje psihološki, dakle, da smo mi izvan tog procesa. Drugo je na nivou trgovine, uvodi se ona taksa na ugljenik, dakle, za svaki proizvod gde se koji zagreva, tako da čija proizvodnja zagreva planetu, plaćat će se posebna taksa i taksa na uvoz, što isto pogađat će i našu privredu. Hoću da kažem na Srbija, a da ne kažem na planu činjenice što nismo do sad ušli u Evropsku uniju, koliko gubimo, jeli, milijarde u tim raznim programima pomoći, podrške i razvoja, i naši ljudi, tako da kažem, zemlja možda stagnira, ali zato naša omladina, naši stručnjaci nogama, tako da kažem, se integrišu, odlaze pojedinačno. Sad sam bio u Briselu i sreo sam dosta naših vrlo sposobnih mladih ljudi koji se bore da se dočepaju mađarskog pasoša ili hrvatskog pasoša ili tako da bi mogli da tamo žive, da ostanu, da prave karijeru. To oko pasoša, izvinite što prekidam, to uopšte nije od juče. Masovno se to radilo, pitaj Boga otkad. Međutim, sve ovo što je rekao kolega, to stoji ovo što su Evropska unija, ne znam ovo, ali to je pritisak na nas i sad se postavlja pitanje u kojoj meri i kad ta ista Evropska unija hoće nas. Oni nas hoće iz političkih razloga pre svega. Jer mi se nalazimo u centru Balkana, mi smo najsolidnija država i ekonomski i politički, kako god hoćete, i bezbednostno, i njima svima treba Srbija na svojoj strani, a ne da ne zavodi sankcije Rusiji. Mi nismo ni levo ni desno, to ja neću sad da ne mislite da ja sad parafraziram ovoga ili onoga, ali je činjenica, nema na dve stolice, to nikad niko nije sedeo, Srbija sedi na svojoj stolici. I tu nema razgovora i nećemo dozvoliti
i ne možemo da idemo ni u Evropsku uniju na bazi ucena. Tu nema razgovora. Ne, ne, ovo moram, pošto je govorio... Nemoj da citiraš nikoga. Ne, ne, molim te, postavi pitanje bez citiranja. Ne, ne, moram da citiram, gospodin je bio u Evropskom parlamentu. Pa ne mogu, mnogo je dugačko. Sad ćeš da čuješ. Izjave američkog ambasadora, izjave ruskog ambasadora. To je poznato. Ovaj kaže... Čekaj, oni su diplomate, kažu, koja je granica kada neki ambasador se meša... Otići ćeš mi sa teme koja mi je važna. Jes, možeš da citiraš Kurtija, verovatno. Ne, ne Kurtija, nego sam teo da citiram nekog drugog. Koja je granica kojoj Ministarstvo spoljnih poslova ocenjuje da prevazilazi diplomatsku praksu? Evo, ja ću vam odmah reći. Evo, na primjer, izjave američkog ambasadora, koji kaže Srbija treba da... odluči da bude na zapadu i tako dalje, ali zavisi od Srbije. I Bocan Hrčenka koji kaže faktički se izjasnio protiv ovog francusko-nemačkog predloga vrlo jasno i eksplicitno. Odlično. I time indirektno kritikovao Vučićevu izjavu da taj plan u osnovi prihvata. Ne, ne, ne. Prvo, Vučić plan nije prihvatio. To nemoj da pričamo. Ništa Vučić nije prihvatio, ni ova Srbija nije prihvatila ovaj plan. Šta je rekao kad je sa onom Petoricom bio? Ne, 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 pazite. Nije on prihvatio plan. On je samo rekao... Predlog plana stoji na stolu, o čemu će biti diskusije posle prvog dela, a to je zajednica srpskih opština. To ne znači prihvatanje. Prema tome, to što je ovaj ruski ambasador rekao da on ne prihvata, to je njegova stvar, da li on ne prihvata ili prihvata stran nekih drugih zemalja, a ne Srbije. Što se tiče američkog ambasadora, pogotovo to što je rekao treba da je na zapad, to je direktno mešanje u unutrašnje stvari zemlje zbog koje on zaslužuje da bude opomenut. I ne samo od njegove ovde kod nas, nego i u State Departmentu. Vi ste prvi koji to kažu u ovom studiju. Apsolutno, izvinite, pa dobro, ne slažeš se, čekaj da završi. Čekaj, dek argument, pazite, dajte argumente za jedan ili drugi. Argument je da, pazite, ja sam do pre dve godine bio ambasador u Rumuniji, 6,5 godina. Sad mislite da sam ja ikad se usudio da kažem predsjednik vlade ovo ili ono je rekao i ovako pa se pojavim na televiziji i da kažem, Rumunija ne bi trebala to da radi nego ovo, dobio bi persona non grata u sekundi. Njegovo nije nijednog ambasadora da komentariše šta se unutra u zemlji događa. Ambasadoru je da razgovara i da promoviše bilateralnu saradnju i tačka. I stavove svoje zemlje. Pa ne, stavove svoje zemlje u vezi sa bilateralnim odnosima, a ne da ih nameće na ovaj način. Stav njegove zemlje je okej, ali to može da se kaže u Vašingtonu, ali ne može da se kaže u Beogradu. Znači, Bocan Hrčenko dobije iz Moskve depešu da kaže izjasni se protiv ovoga francusko-nemačkog predloga o Kosovu i on se izjasni. A... Pa, mislim, ambasadori mogu da se izjašnjavaju u Rusiji, može naravno da se izjašnja o tim stvarima, svi se izjašnjavaju i o stanju na Kosovu, ali hteo bih da kažem dve stvari. Prva je da mi kao da smo zaboravili da je Srbija se već davno opredelila za Zapad, da smo podneli zahtev za članstvo Evropskoj uniji. Nije samo za Zapad. Zahtev za članstvo u Evropskoj uniji podrazumeva sve što je vezano za ugovor Evropskoj uniji, za vrednosti Evropske unije, za politiku, za strukturu društva, za demokratiju, ljudska prava i tako dalje, za ekonomiju, za sve to. Čak oni imaju one, ako se sećate, imaju članove koji se odnose na bezbednost i na uzajamnu pomoć, slično ono što piše u NATO. Dakle, vi čak ima onaj deo... Dakle, ima deo bezbednosti, odbrambena politika koji je vezan potpuno direktno. Kad ste u Evropskoj uniji, vi ste deo te zajednice. Mi smo na pola pregovora, formalno gledajući, ako smo mi sami sebe s druge strane, onu drugu polovinu mediji raznorazne reforme usporili. Nismo zaustavili potpuno, ali de facto ti pregovori idu sporo. Međutim, druga stvar koju sam hteo da kažem je da se jako brzo menja geopolitička situacija i da je proširenje, da će Evropska unija htela, ne htela,
i zbog Amerikanaca koji danas su ponovo ono što su bili 50. 51. godine kada je nastala Evropska zajednica. Amerikanci su ključni faktor, ponovo postali Evropi, bez njih potpuno bi drugo nešto izgledalo. E, to drugo bi bilo bolje. To drugo, mislite, tenkovi koji bi gazili do Atlantika ili šta, ruski? Ne boj se. Je li to drugo? To drugo nameću Amerikanci i mi moramo bez toga da živimo u Evropi. Njih treba polako, ali sigurno smestiti tamo gde im je mesto. Velika su sila, i ekonomska, i politička, i vojna. To se poštuje, ali više nisu jedini. I ne mogu više posle Ukrajine, neće da nameću i moći da prođu sa nametanjem rešenja. Glavni su sada 4 velike sile. Rusija, Kina, Evropska unija, ako se sredi, i Sjedinjene Američke Države. Pa će na taj način da se pokuša rešavati ovo ili ono. Sa komandom Sjedinjene Američke Države, kao što je bilo bombardovanje 99. ovde, je gotovo. To da bude svima jasno. Od toga više nema ništa. I zato su Švedska i Finska uterane u NATO. O humanitarnim intervencijama. Neće da prođe, možda prođe kogod hoće. Možda prođe kogod hoće, ne, ništa to ne može. NATO neće biti ni na ruskim granicama, niti će biti više NATO bombardovanja po Evropi. Pa sa Finskom se duplirala granica NATO-a i Rusije. Ako mi ne vidimo... Da ne idemo u to, znate šta to vojno? To vojno drugačije znači. Ako mi ne vidimo da se promenila potpuno situacija ovih poslednju godinu dana, onda držimo i oči i uši zatvorene. Dakle, nije više Evropa ono što je bila. Evropa je sad pod... se doživlja Evropljani, ako pričate s njima, oni ovo doživljavaju kao agresiju na njih. Ukrajina je, ovo jeste neka vrsta već sukoba šireg, ne samo između Ukrajinaca. Zapad protiv Rusije. Indirektno zapad. Koji je započeo Rusija. Ali mi smo... Nije započeo. Mi smo na ovoj drugoj strani. Nego je bila prisiljena i provocirana. Prisiljena da započne. I provocirana. Mi smo na ovoj drugoj strani i svi ovi razloga koje sam pomenuo. Dakle, i iz tog razloga što mi imamo i naše balkanske probleme regionalne koje ne možemo rešimo sami. Probali smo da ih rešimo, ne možemo da ih rešimo. Znači, nama treba Evropska unija, da je nema, treba izmisliti. Treba nam ne neki... do Bog da nam oni rešavaju pitanje. Pa, oni nam ovde rešavaju bolje na terenu moramo mi da rešavamo, a zbog toga što nam oni mešali su se, nisu Brankoviću, nam dozvolili... Sećate se kako je Sloba rešavao... Sloba je rešavao pitanje Kosova i znamo kako smo završili. Ali u doba sankcija koje nikad nigde nisu bile nikome zavedene i moraju da spasava celu Srbiju. Bilo je 101 način da se pregovara sa Rugovom i ostalim, a završili smo sa bombardovanjem i to je Slobino delo. Sloba zvao bombardovanje. Dobro, aj pustimo mi Slobu. Trebalo je da prihvatimo onaj Rambuje. Tako je, Rambuje, da prihvatimo i da pevamo. Koje smo imali prilike da vidimo nas dvoje. I ti si sada za Rambuje. Tada si bio... Ne, ja kažem ironično. Ne, ne, pa to što smo vidjeli gospodin Branković i ja, to bi samo lud čovjek prihvatio. Pa Branković ne kaže ironično, on kaže... Ja kažem, ironično trebalo je da prihvatimo Rambuje. Ali on suprotno tebe misli sada, ali dobro, ljudi menjaju mišljenja. Mi mislimo isto. Nikada Rambuje nismo trebali da prihvatimo. Da je bolje ovako kako je bilo. 17 dana i 17 noći bio tamo kad se razgovaralo. A bio je i Christopher Hill tamo. Bolje da vam ne pričamo. Mi smo imali Rambuje, pa smo dobili Kumanovski sporazum, rezoluciju 1244, sveubuk i plan statusa Kosova. Posle bombardovanja smo morali to da uradimo. A posle bombardovanja je to moralo i to je još plus. A da ne pričam, 1244 je majka jaja za sve. Koja opravdava bombardovanje. Ne. Pa pročitajte početak. Gospodine Brankoviću, ne vredi vam, neće da kaže agresija na sebe. Pa sad ne vredi, prerazgovaramo po ljudi. Pošto im ja šta vam kažem. Ne znate, ne mogu da ga ubedim, nego već 7 meseci. Rekli smo, Vučić je rekao i Zapad je rekao zajednica srpskih opština. E sad ja vas da pitam. Od jedan put Borelj kaže da dođu sastanak na vrhu i to relativno skoro. Rekao je za nekoliko nedelja. Da. Dobro, dobro. Ali zajednica srpskih opština ne može da se formira za nekoliko nedelja. Posebno ne može da se formira bez odbornika u 4 severne opštine koji su dali ostavke i 4 gradonačelnika. Dobro. Jer od 10 opština gde Srbi imaju većinu, 4 su na severu. Znači,
ako logično razmišljamo, zajednica srpskih opština može da se formira tek posle izbora u ove četiri opštine. Dobro. Koji treba da budu na proleće. Znači, može da bude u maju. Zašto Borelj zove Kurtija i Vučića tako brzo? I šta će oni tamo da pričaju? Ako će Vučić da kaže gde je zajednica srpskih opština, ovi će da kažu... Pa on je rekao prvo neka mi isporuče zajednicu srpskih opština, pa ću onda da idem da ne bi išao turistički. Suština mojeg pitanja je da diplomate kažu što se žuri sa takvim sastankom. Pa, znate šta, teško je to... Izvinite, ako su već dve strane rekle ovaj predlog kao osnovu prihvatamo, pa ćemo da diskutujemo. U perspektivi tih raznih dinamika, dijaloga, sećamo se, bila je Catherine Ashton koja je na jedan način vodila pregovore, Mogherini koja manje više nije ni vodila pregovore, nego je rekla dogovorite se Vučić i Tači, pa onda dođite, što su oni pokušali. Oni se dogovorili o razgraničenju. Oni su nešto dogovarali, ali nisu završili i na kraju imamo sad ovu situaciju gde s druge strane nemamo Tačija, imamo Kurtija koji je krajnje nekooperativan. Dakle, to je nešto što može da se kaže, možda da ga stalno da ga drže za vrat. I verovatno je to jedan od razloga zašto se pokušava se ubrza stvar, što imamo jednu stranu koja je, kako bih rekao, ako okrenete glavu, on će nešto ponovo da tamo na terenu da proizvodi. Nažalost, mi nemamo više, naši ljudi nisu ni u policiji, jer tamo izašli su iz policije, sudova, formalno iz opština, i to je jako, ja mislim, za samostalno ništa. Mnogo pričamo, tako da kažemo, o sporazumima, okvirima, a nekako manje o tome kako ljudi tamo uopšte sad danas žive, kako ako se dvoje tamo potuku u kafani, gde je policajac, ko će da ih razdvoji, mislim, ako je ovas, ili će da zove albanske policajce. Ne radi Kurti ništa što mu se ne kaže, to je evidentno. Izvinimo. Da, izvinjam se, pa ne, dobro. Tu ću da završim. Znači, hoću da kažem da dinamika pregovora, pitanje je, mislim, kako, ko vodi te pregovore, ali sigurno da je jedan od razloga da prosto da se održi neka vrsta komunikacija, jel, da je to način. Ja mislim, ovo što reče kolega, pazite, Borelja koji je sazvao i rekao da dođu kroz nekoliko nedelja, on je morao da predloži šta i zašto da dođu, o čemu će da se priča. Međutim, mi to ne znamo. A samo pozivanje, ajde dođite, to neće, od toga nema ništa. Niti će ovaj da dođe, niti će ovoga će da nateraju Amerikanci da se pojavi, zato što je Borelj rekao, a nema razloga niko od nas da ide, ako ne zna tačno taj koji predlaže sastanak, šta predlaže za dnevni red. A na dnevnom redu ne može da bude nikako ova nemačko-francuski predlog, ako nije ovo prethodno završeno. A može... Špekulišem. Dobro. Da, Borelj kaže ovako, pošto ste obojica prihvatili ovaj predlog u načelu, imate neke rezerve i tako dalje. Ne, molim vas, potpuno pogledaj, nije prihvaćen predlog u načelu, nego je prihvaćeno da se o tome razgovara. Pazite, ništa sadržinski nije prihvaćeno s naše strane. To već drugi put tako formulišete. Vučić je rekao... Da prihvaćeno je da se pregovara. Vučić je rekao, prihvatam osnovu kao novi pregovarački koncept za Srbiju sa jednom velikom rezervom i radit ću na implementaciji. I sad Borelj kaže, ok, ovaj Srbija traži zajednicu. Znate što znači, radit ću na implementaciji ako i kada se dogovorim. Dobro. Ako se dogovorim, onda idem na implementaciju. A implementaciju svega ovoga što nije dogovoreno, ne postoji implementacija. Dobro, hoćete da kažete, ako Vučić ode... De? Ako bude tog sastanka, pa da, ako bude tog sastanka, to znači da je dobio teme koje... Ne mora da je onda bolje rekao... Za koje je zainteresovan. Pazite, niko za ozbiljne sastanke ne saziva ako ne kaže na dnevnom redu će biti to i to. To može da bude, na dnevnom redu je, popit ćemo kafu, popit ćemo piće i ručat ćemo. Ali možda bude, ajde da se dogovorimo kako ćemo formirati zajednicu srpskih opština, a preduslov su izbori na severu Kosova. Jel' tako? Jer bez izbora nema zajednice srpske opštine. Ima samo šest koje mogu da formiraju, nema deset. Ok, i mi se vraćamo onda na početak, a to je
preduslov je to što ste rekli, onda je bezvezno potpuno ići na taj sastanak kad se zna šta su preduslovi. Izvolite zajednica srpskih opština, pa idemo onda da vidimo... Ali vlada u Prištini po zakonima Kosova raspisuje te izbore. Hoće Srbi da učestvuju ili neće da učestvuju? Pazite. Ako ne učestvuju, znači oni miniraju zajednicu srpskih opština. Nemojte unapred da pričamo ništa. Srbi nikad ništa neće minirati što je u njihovu korist, a ovo zajednica srpskih opština, zna se zašto je dogovorena u Briselu. Ali nema je bez izbora na severu Kosova. Može da bude, napravit će se izbori. A, dobro. Pa što da neće? Mislim, ako se dobro pokaže, ako se ozbiljno krene u formiranje zajednice srpskih opština, zna se koji su koraci za to, onda će naravno i sprovesti se izbori, uključujući i sve gde treba na Kosovu i Metohiji kao srpskoj pokrajini. Sprovešće se sve ono što će trebati da bi se krenulo sa ovim. Tako da ovo što Borelj poziva, on može ovako, kako bi vam rekao, ako ne kaže šta je, bilo bi dobro ovo što ste i vi rekli sada, da on kaže, ajde da se skupimo, dajde vidimo da počnemo to, zaključak je krenite ovamo sa izborima da se ide na zajednicu srpskih opština, pa kad to bude gotovo, ajmo da vidimo gde smo sa ovim predlogom. Pa to Kurti stalno odbija i ovi odbijaju to. Znači neće da razgovara. Niti odbija, niti prihvata. Pa prihvati u načelu. Prihvati u načelu. A jel ti krivo što je prihvatio? Jel ti krivo? To bi meni bilo krivo. A jel bolje za nas da je prihvatio ili da je odbio? Ajde. Hteo se da pitam još. Jel bilo bolje da je odbio? Igrali smo malo na njegovu tvrdoglavost. Ko misli na Vučića? Ne, misli na mene. Ne pada mi na pamet da komentarišem šta on radi. Dakle, on što radi, to je na njegovu odgovornost i on zna sve okolnosti i pregovore i tako dalje. Dakle, to je ono pitanje da komentarišemo nešto što je virtuelno i što ne poznamo dobro. Ali hteo sam kažem u vezi te zajednice. Sećam se kad je potpisan ovaj aprilski sporazum, u briselski sporazum pre, jel ima već skoro 10 godina, koliko je komplikovano i teško bilo se on implementira, jer praktično i kad se radi o izborima, i kad se radi o izboru policajaca, i kad se radi sudija, svaki od tih dogovora implementacija je trajala mesecima, pri čemu su pregovorači koliko toliko bili benevolentni, jer su sami oni potpisali tu stvar. A možete zamisliti sad Kurtija koji inače ne želi i ne voli i neće. I 50 puta je rekao neće da prihvati taj sporazum. Amerikanci govore iza njega. Ali da. Dobro, hoćete da kažete Kurti je marioneta, a Vučić je Kano Klisurina. To je svima jasno. Pa ja bih rekao ovako, kako Kurti odbija i kako da kažem ne sluša. Dobro. Isto tako i Vučić odbija i ne sluša. Naprimjer, da uvede sankcije Rusiji. Znači, stamen je Vučić, stamen je Kurti. Iza ovoga stoje Amerikanci koji mu naređuju, a ovde Vučić, što kažete da ne sluša, on stoji na volji i interesu naroda i zato ne zavodi sankcije, jer ova zemlja neće da zavede sankcije. A Kurti ne sluša. A Kurti koji je osvojio 52% na izborima. Ma može, ma to oni su irelevantni, izbori i taj Kurti. Može i Kurti i Murti da bude kogod hoće. Kako mu naređuju Amerikanci, jel mu naređuju da formira ili da ne formira zajednicu? I šta je značila izjava biće zajednice s Kurtijom ili bez Kurtija? Biće zajednice s Kurtijom ili bez Kurtija, to je pametno rekao, ali Kurti zato treba da ga ne bi Amerikanci skinuli da se ponaša kako treba. Ako nastavi ovako, skloni će ga pa će doći drugi koji će da izvrši ono što Amerikanci kažu. To nije ništa... Ništa, neka fantazija. A dobro, gospodine Brankoviću, jel u tom francusko-nemačkom sporazumu ima paragrafa koji se odnose i na dve Nemačke i jel ima paragrafa o međusobnom priznanju? Pa, prema onome što se čuje i što se vidi, govori se da treba... Nema mnogo o međusobnom priznanju, koliko ima da se ne protivimo ulasku u Ujedinjene nacije. Dobro, dobro. Prema tome, ja ne mogu da kažem šta direktno ime, jer ga nisam čitao, ali je činjenica da šta god stoji za sada, konceptualno, to je nešto što nije u interesu Srbije. Mora da se ide paragraf po paragraf i da se doda, da se ispusti nešto i da vuk bude sit i ovce na broju, bez
popuštanja sa principijalnim stvarima. Pošto će se to desiti, pre ili kasnije... Na što mislite da će se desiti? Pa da se dogovore oko tog osnovnog sporazuma, posle će ići pojedinačni sporazum i na kraju će u trećoj fazi doći onaj sveobuhvatni sporazum o normalizaciji. Kad će ovaj sporazum osnovni da bude potpisan? I da li će? E sad opet pitanje od milion dolara. O vaše mišlje. Stavno to postavljamo. Pa evo, uzeli smo izbori u aprilu, zajednica u maju. Kad bi to sve išlo tako glatko kako neće ići. Zato sam i rekao kako je komplikovano sa zajednicom srpske opštine. Je li moguće da se ovo potpiše ove godine? To vas pitam. Šta da se potpiše? Ima se utisak da je to naš. Ovaj osnovni sporazum, ovaj francusko, i da se ispregovara i potpiše. Ali ja mislim da je bitno da mi napredujemo na drugim stvarima, u drugim pravcima i vezano i za tu integraciju i za ponašanje i same Evropske unije prema nama, naravno, ali moramo da se prilagodimo. Dakle, naš sistem ne može, ovakav kakav je u ovom momentu, možemo 6 sporazuma potpisati, mi ne možemo da uđemo u Evropsku uniju. Moramo da privodimo kraj, imamo još 30 sekundi. Sporazum može sutra se potpiše, u njega se unesu ono što je u interesu Srbije. To je tako normalno. Ništa, moramo da vam zahvalimo. Meni je bilo zadovoljstvo. Moramo zbog vesti i zbog drugih. Ne bi vam zahvalili, ali hoće Milorad kaže moramo. Pa rekao je moramo. Ne može on da mi nešto ne pokrači. Pošto ste prvi put u emisiji, vidjet ćete sljedeći put kakav je. Zna da bude i gore. Moramo zbog vremena. Zahvaljujemo.